Imamo tu biblioteku igračaka, znači sva deca kako sa smetnjima u razvoju, tako i jeli, zdrava deca mogu da dođu tamo da se igraju. Taj program je napravljen upravo zato da bi i roditelji te dece sa smetnjama shvatili kako igračka bilo koja može da bude neki podsticaj u razvoju tog deteta, da mu pruži radost, ali i neku korist za motoriku, za opažanje, za generalno razvoj tog deteta. Takođe imamo programe predodređene za decu tineđerskog uzrasta, imamo omladinski program na kom smo baš saradnice, Dragana, koleginica i ja. U principu tu spremamo decu negde za potragu, za poslom, za to neko snalaženje u tom kritičnom dobu, u tim kritičnim godinama kada su oni jeli, podloženi različitim uticajima, posebno deca sa smetnjama u razvoju gde ne razume ih okolina možda dovoljno, ne možda nego generalno je tako. Zatim imamo klub roditelja, gde to je u principu predodređeno za roditelje deca sa smetnjama u razvoju.